istraživamo kako rade satelitske antene, odnosno kako rade, kako prenose zvuk elipse. E sad ćemo čuti Marka koji je daleko od nas. Marko, kaže nešto. Dakle, ajde ti sad meni kao, jel, gde vi, samo časno, samo da vidim gde vi snimate. Dobro je, čujemo te. Aha, vi tako snimate kao da se na kameri čuje moj glas. Tako. Da, da. A, e, sada baš super čujem, ranije kad su bili neki ljudi između... Samo nam reci kako se ovo zove. Dakle, ovo se zove, kako se zove, akustično ogledalo. Hvala.